Kulićeva se ne smiruje. Zbog ovoga će nastati haos. Sudski spor između Jovane Tomić-Matori i Marka Đedovića protiv Miljane Kulić je okončan i juče, a situacija na sudu nije prošla bez incidenata. Prema rečima Matore, Miljane izgubila je krivično i parnično na sudu, te je nakon toga napravila skandal vređajući Maturu, pominjući njene bližnje advokaticu, izgovarajući pogrdne reči. Odmah nakon emisije desila se nova svađa zbog sudskog spora između Marka Đedovića i Miljane. Njih dvoje su jedno drugo počastili brutalnim rečima i otužbama, nakon čega se Miljana odlučila za žestoku osvetu. Ona je Marka pratila dok je išao do toaleta u hotelu, kako piše jedna stranica na društvenoj mreži Instagram, koja prati dešavanje u realitiju. Kulićeva mu je ukrala ključ od kofera gde Marko skriva novac i bitne stvari. Koliko li će i kako li će on reagovati kad sazna šta mu je Kulićevu radili za leđa, ostanem da saznam.